Slepim i slabovidim ljudima svakodnevnica je otežana na više nivoa, ne samo u Beogradu, nego uopšteno govoreći. Međutim, ono što bi, barem kada izađu napolje ili u šetnju, trebalo koliko toliko da im olakša jesu taktilne staze. Međutim, vrlo često dešava se upravo suprotno. Kada i zbog čega te staze umeju da otežaju put, reći će nama u nastavku naša Marija Čanković. Marija, jesi li ti na mestu gde možeš slikovito da nam pokažeš zapravo o čemu pričam ovoga jutra? Jesam, Selena, i upravo će to biti ono čime ćemo se ovoga jutra baviti. Ja ću najpre da kažem na kojoj se mi adresi u Beogradu nalazimo. Dakle, mi smo u ulici Vojvode Stepe kod broja 83 i na ovom potezu od samo 200 do 300 metara postoji nekoliko otežavajućih okolnosti koji slepim i slabovidim osobama otežavaju da se normalno kreću. Inače, to je jedan od najvećih izazova sa kojima se oni svakodnevno susreću. Ja neću u ovom trenutku sve otkriti, ostavit ću moju sagovornicu Vesnu Nestorović koja će nam reći odakle, odnosno od koje lokacije ovde počinju problemi, a gde se tačno završavaju. Vesna iz udruženja Beli štap. Vesna, najpre da vam poželim dobro jutro. I evo, recite mi, pošto zaista čini mi se da nisam pogrešila kada sam rekla da ovde potezu u svega nekoliko stotina metara postoji nekoliko problema. Prvo, dobro jutro svim gledalcima televizije Blic. Hvala i tebi, Marija, mi smo na ti. Ja sam Coka, ja sam predsjednica Saveza udruženja Beli štap. Ako bismo pogledali ulicu Vojvode Stepe do same autokomande imate jedno 15 problema, a uz i niz ulicu imate preko 100 problema. Aktuelno, veoma aktuelno, sve televizije i novine pišu o postavljenoj bašti koja se nalazi, mislim, u ovom pravcu iznad nas. Bašta je postavljena na 3 mesta za parkiranje za automobile, ali su je malo prebacili na stazu. Kako su oni rekli, mi smo se malo prebacili, ali skroz su nas zaštitili. Jedan od problema u samostalnom kretanju slepih jeste prvo da vi obučite samostalno da se kreću slepe osobe, što je stvarno dug proces, jer to je jedan od najtežih projekata, programa, kako god da ih nazovete. Šta je problem? Problem je da prvo Beli štap postane nekako deo vas, da je to vaša produžena ruka. I kada nema ljudi ispred vas, kada ih vi ne čujete, u svu ovu buku, vi pratite orijentire. Dakle, nama je reljefna staza postavljena, kao što vidite. Pogledajte gde je. Odmah pored. Tako je. Znači, ja ne mogu da se kontrolišem, ali ona vam ide ovako tu i ovde ide. Ovo je jedini ravni deo Vojvode Stepe, koji je ravan deo. Tu su platili negde oko 10 velikih šlepera šljunka, jer su ovde lokali koji se izdaju, pa su tu teli baštu, ali nažalost imaju coku koja im je tu, pa neće moći nikad. I onda su je pomerili. Tako je. To je jedini ravni deo i onda su izmestili stazu skroz, nije važno šta je tu, iako možemo da krenemo, da ipak je vreme... Taman ćemo vidjeti tačno koji je. Sad pogledajte kako ovde izgleda. Tu ispred moje kuće. Da je ispred tuđe, isto bi reagovala. Ali sad ja trebam da tražim stazu, ali moram non stop i ovde da pipam da li sam se udarila ili ne. I evo, nailazimo sada na prvu prepreku. Prva prepreka, dakle ja sam tu na stazi i sad zamislite da hodam malo brže, a ja uvek hodam malo brže. Znači, ja se izvinjavam kamermanu, veliki pozdrav za sve kamermane i sad gledajte. Znači, na svu sreću što ja znam da je to tu, pa udaram. Znači, ja tu udaram, jeli? I kako ja sad tu prolazim? Zbog čega je ovo postavljeno? Su to 2 mesta koja su rezervisana za parkiranje? Za parkiranje ideje, koja niti je na ovom broju, niti je ovde. Ona je 4 broja niže. Tu, sad vi vidite odavde. Sad vi opet imate ovaj rizik. Znači, ja ovo, a zamislite imam ranac, vi znate da ja imam psa, ja trebam ovde da prođem, pas je uvek u desnoj. Beli štap ide ovako, ja njega moram tako. Beli štap je u desnoj, pas u levo. Tako je, ja moram s ove strane da se izmestim, pa onda da zaobilazim, pa sad, mislim što je nenormalno, znate. I sad tražiš ovu pohabanu stazu
I sad vi i ja krenemo na niže. Jel ima neko pitanje dok ne dođemo do sledeće prepreke? Ima pitanje, videli smo na društvenim mrežama se proširilo da ono što dodatno otežava svakodnevicu, odnosno kretanje osobama koje su slabovide, odnosno slepe, jeste da su one kante za reciklažu takođe postavljene delom na taktilnoj stazi. Tako je. Ali nije to jedini problem. Vi imate te kante za reciklažu, imate, vidite sad, ovde su stanari da bi mogli da ulaze u svoju zgradu. Svaka čast gradonačelniku, pogotovo pozdravljam sekretarijat. Vidite, recimo to sa dometa, ja se plašim da idem tamo i ja se pomeram. Znači, zbog zvuka prevoza. Dakle, ja se zahvaljujem i sekretarijatu za saobraćaj. Kako izgleda ovo ovde sa ovim stubovima? Evo. Vi sad dođete i odvalite se. Znači... Dobro, dakle, ovdje postoje te prepreke. U ovom delu nismo videli kante za reciklažu. Videla sam da su... Ovdje ih nema, ali ih ima po gradu. Isto imate problem, one nagazne kontejnere podne. Oni su vam isto tako postavljeni. Da. Imate tu ogromnu razliku. Sad sam ja izgubila stazu jer sam se zapričala. Levo, vaše levo. Da. Recite mi, koja je poruka nadležnjima da se reaguju? Imamo malo vremena pa zaključimo. Imamo malo vremena. Zato što mi stalno pišemo dopise sekretarijatu za saobraćaj bilo kome. Ali ako se ovako nešto postavi, ako se postavljaju stubovi, to je neko dozvolio. Ovde ima logo. Znači, ovde je pitanje predsjednika stanara, jer on ima vezu i on kaže ja sve mogu. Bašta isto, kaže mi smo to platili. Dakle, ja pitam nadležne, a gde smo mi slepi u ovom gradu? Nas nema malo, znate, u celoj Srbiji nas ima puno. I nije ovo problem samo ulice Vojvode Stepe. Ovo je problem većeg broja ulica. I vi ste pisali nadležnima da time završimo. Pisala i digla ruke. Mislim, kome da pišem kada niko ni nešto ne zove? Ja sam pisala gradonačelniku i svake godine kada je Svetski dan belog štapa, ja tražim sastanak od gradonačelnika. U aprilu sam sada pisala dopise i tražila... Nadamo se da će ovo uključenje da... Ma njima ni kamere ni novinari. Znači ovo dok neko ne dođe stvarno ko će da se bavi gradom kako treba da se bavi gradom, jer mi slepi ispadamo da mi nemamo pravo na samostalno kretanje. Znate? Hvala. Vi sam, izvinjavam se. Da, i parkirani automobili, videli smo i to. A ovde dole kad prođete stubove su automobil do automobila, jer Bože tu je, neću da im radim reklamu, ali jedna mnogo dobra pekara. Znači i oni svi ovde staju zbog poštanske štedionice. Vidi se i da je automobil parkiran na stazi. Vesna, nažalost, nemamo više vremena. Najlepše vam hvala na ovom uključenju i iskreno se nadamo da će ona pitanja i apeli koji ste poslali, da će neko na to odgovoriti. I samo da zamolim slepe da ne odustaju. Dakle, ovo su samo barijere na putu, ali moramo da se krećemo samostalno. Lakše je zaobići taj auto, samo nemojte da ostajete kod kuće. Hvala najlepše. Evo, čuli smo poruku naše sagovornice Vesne Nestorović i nadamo se da će ovi problemi biti rešeni. Selena? Evo, nadamo se svi da budemo svesni i odgovorni. Hvala mnogo, Marija.